Dobar dan, dobri ljudi. Evo samo da vam ukratko prenesem moja iskustva posle višemesečnog korištenja ove farm prskalice. To je akumulatorska prskalica od 16 litara. Odmah da kažem da sam u suštini zadovoljan. Baterija drži dovoljno dugo da mogu ove moje voćke u ovom stadijumu da oprskam bez da potrošim bateriju. Čak i više, mogao bih 2 puta ovo sa jednim punjenjem baterije, tako da i kad budu veće moći će ručno da se prska, dovoljno jak je pritisak, skoro nikad nisam koristio pritisak možda ni na pola. I dalje koristim ovu najveću tuš diznu koju sam zavrnuo da rasipa u prah. Jedina mana je neudobnost. Ovi kaiševi su očajni i nikakvi. Sistem kopčanja i dizanja na leđa 16 litara vode i težine prskalice je isto nezgodna stvar i kao što rekoh, kaiševi su neudobni, žuljaju, ta težina žulja preko ovih kaiševa, na leđima nema nikakve izolacije. Eto, to je jedina mana i pretpostavljam da je to mana svih tih kineskih sličnih, znači samo možda obratiti pažnju na neku sa malo udobnijim kaiševima. U svakom slučaju ja sam zadovoljan, tako da bez brige ako vam treba i ako želite akumulatorsku prskalicu, bolja je svakako do ne na pumpanje, meni je uštedela vrijeme. Lakše i brže radim prskanje sa njom. To bi bilo to. Pozdrav!